Ćao ljudi, dobrodošli u novi klip. Ljudi, gledali ste onaj klip kad ja mazim sve kjerove u selu, to ću mazim sve životinje u selu. Hoće vidim da neka životinja bude se mazi kao kjer. Ako se mazi kao kjer, on će to kupiti, tu životinju bude pet. Napišite u komentarima šta vi mislite ko se najviše mazi, osim kjerova. Ja. Mazi. Gdje si Bobo? Gdje si Bobo? Kako su bezobrazni. Bezobrazni su? Da. Ovo su neki zakačali papagaji. Koga? Oni uopšte nisu cute. Nisi slatke ptice? Ne, pogledaj. To možda objasniš zašto ti ne voliš ptice. Pa zašto su čudne i neće se mazi nikad. Guske su mi još gore od ovih ptica. To su ptici inače. Izgledaju ko neki, zli dinosaurusi. Reći neko svoje mišljenje o ovom ljubinu. Ja hoću da imam ovo malo prase u stanu. Krmača, dođi! Ja. Dođi! Nijem hrane. Svinje nisu zainteresovane ako nemaš hrane. Pazi, ako ona nema hrane, možeš ti da postaneš hrana. Krmače su cute. Ja vidim kako ti uživaš u ovom klipu, ako želiš da umereš. Aj, nije zanimljivo, ovo je malo bojem kamerman. Bongo, ti si Bongo. Pogledaj petlo i kako je bezobrazan. Vidi ga. Ne razumiješ šta nevalja s petlo. Postoji. Sad je on najbolji, vidi kak je lijep. On je ko ovaj krmača koji ima krzno. Međao, međao. Gdje si Bongo? Međao. Ko ti je, vrat ko ja? Ti si lijepi. E, znaju ljudi da je Bongo slijep. Ne znam, ali vidi si da je slijep. On je s u zagradi lijep. Ti si lijepi. A, vrat, ti je zakljena. Ko je to iza tebe, goc? O, ono je. Ajde, mazim. Gdje si, Bubo? E, ona će se grizu, vidi je. Nije će se grizu. To je tako weird, bro. Mati. Ti si weird. Ovo, ovo? Viš, viš, viš. Hajde se mazimo, Bubo. Evo hrana. Evo, tu je hrana. Da li si ubrala komad trave, brate? Tu je hrana. Ali neću im dati to, vidiš. Zeznam ću ih gledat. Dođi, hrana. Tišina, Bongo. Buj dobar. Tišina, tišina. Vi ste bezobrazni ovce. Bezobrazan si, neće da se maziš. You picked the wrong house, fool! Znaš šta je fora? On mene pravo ne vidi, gleda njemu su oči sa strane. Vidi, bup. Ajde, bupujemo se. Bup. Ja uđem prvi, pa ako mene udari da se smijemo. Kaki si dobar. Ona se mazi. Ajde, dođi. Ćao, moj. Ćao. Ne, ajde. Ja si lijepa. O, kakaj si to. I joj vidi. O, ti si mala. Probaj, krzno. O, kako si lijepa. O, mazi se, Boba. Evo, ona se gleda. Ma, ti si mazi. Svite, kakaj si dobra. Bongo, tišina. Debelo oca. Sve debele. Ma su weird, ali su lijepe. Ja ćemo kupiti malo ocu. Neću kupovati. Jel ima neke kao mikro ovce male? Ne, nego oc, šta fali normalne ovce, bro. A velika za stan. Pa ne, ježe, što su stanu, ništa drugo. A ima drugo. Neke male ovce. Ježe, sam jeda pristao. Sjajno. A šta ti bi se mazio, a? Bi si i ti mazio. Sjajno. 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 Kako čudni kjerovi. Ti čudan kjer. Imam dugačak reč. Ti se maziš, pa staj mali. Pa ti si dobar, pa ti si dobar. Je, ovo je lud kjer ko struje. Ajde damo ime svakom kjeru. Ona se zove Bongo. Ona se zove... Flash. Može, Flash. Sad. Kada je promuka, oči da kašlje. Lajno, dalje. Bravo. Flash, dođi tu. Dođi tu, Flash. Stani. To je bukvalno suportno ono što si ti tražila. 3, 4, sad.
Super, brate, kako gore. Wow, lik ne razume srpski jezik i ne možemo da razume da ti hoće strkaš protiv njega. Evo pogled kako je loser. Wow, on najzanimljiviji klip koji smo snijeli ikada. Ma, ludnica klip. Ako ste primetili da ja ništa ne govorim klipu, to je zašto nemam pojma što da kažem, ono. Mazimo kjerove. To je najsrećniji kjer kog sam ja upoznala. Ma ti si sadak. Bio u prošlom delu, možda ubaciš i se čak. Neće. Joj, kako si sladak. Ćao, kuću. Ćao, mali. Ma ćao, lijepi. Ovo će mene da mazi, ne ja njega. Gleda što ima svoju kuću, pogledaj. Cijelo, a? Gazda. Da. Unutra ti ima ženu, djecu, žena sprema kiflice. Liži, Mara, boba. Kako si sadak? Ovo je. Nećeš ga maziti? Bojim se. Kako si sadak? Vidio kako je happy. Ali ima neki pogled ludački malo. No kao, priđite mi, sad se vas ujedem. Znači ipak ovo je mission failed. Mission failed, we'll get him next time. To je bubica koju nismo pomazili. A zašto on je bubav i on je buba švaba, brat. Cute, ovo će te ubije u isto vrijeme. Šta je bilo? Sada konji. Vidim je. Nisam najko, bojim se. Pa probat ću mi da su vezani. Bojim se da me ne udara kopitom. Vrijeme da ga pomazimo i mi. Ćao, konju. O, se mazi. Ćao. Ode. Podaču. Ćao. O, vidiš, nema frizuru, gdje. Utisci o konjima. Jako su cute, a malo su weird. Bolje su ovce. Ozbiljno. Ovce ima jako, jako čudne oči. Buljave. Da. O što ne voliš konje? Ovaj konj ima frizuru kao ti. Ej, bre. Ja sam šokiran, mi smo stvari sada šetali 2-3 ulice i ono pomazali smo 20 životinja. A. Tako nasumično. Kaki su mali. E, gdje su bobe? E, vi ste dobri. Ćao, dobri. A vi si nisi tako opasan, a? Bi se mazio? Bi se mazio? O, kako su slatki, vidi. Ko će dati šlap? Daj šlap. A mi nišli, ooo. Sad smo na jednoj, možda čak i najpoznatijoj lokaciji u Žedniku. I moram da odglumimo jednu, vjerojatno omiljenu scenu, što se tiče YouTube-a našeg. Šta je ovo, ja ne znam gde su ovi otišli. SINĆA! BOMBA! BEŽI BOMBA! BOMBA! BEŽI BOMBA! BEŽI BOMBA! Ne trči, brate! Snimila sam to. Znaš šta rade ljudi kad ne vole Vesićev kontent? Šta? Au, brate. Nimo da radi. Vidi, bobo. Ćao, mali. Kako se ti zoveš? Hoćeš da budeš u vlogu, ćao. Znam da mirišem na konje, nemoj to mirisati. Ti se zoveš žuti, ćao žuti. A ne, svi zovu kerove po boji. Ti se zoveš zeleni, ćao zeleni. Šta imaš da kažeš u vlogu? Je dobar vlog? Ko se najbolje mazi? Su kerovi? Me dizi bubo zelena. Ćao zelena bubo. Zdravo, zdravo, kako lijep. Eto vidite ljudi s kim ja živim. Ovo je sasvim normalna stvar. Potpuno normalna stvar. Na sred puta čuči mazi kjera. Minutima, satima, danima. Nije bitno. Bitno je da je kjer, bitno je da hoće se mazi. Ne treba ništa da jede, ne trebaju pare, ne trebaju telefon, auto, avioni, skupa brza kola, putovanja. Kjer. Koji hoće se mazi, to je to. Sred puta, god se mazi kjera, zauvek. Ništa drugo u životu nije bitno. Samo se mazi kjera. I kao što vidite, ja i dalje šetam u nastavno, i dalje mazi kjera. Nije bitno. Nebitno je što nema više ni dečka. Nije bitno ni budućnost, ni prošlost, ni sadašnjost. Dogod je tu kjer. I onda je došao kamion i pokvario sve. Pokvario njenu sreću, njen život, njeno sve. A, nisam bio pravo. Gota sam ostala pored puta i nastavila da mazi kjera. Tako je mazila kjera zauvek i toliko dugo je bila i sretna. The end. Definitivno nisam ovo mislio kad sam rekao da je ne treba dečko zašto je kjer zaskakuje nogu. Ej! Ej! Ja znam kako se zove ovaj kjer. Simp! Simp! Vidi ga što simpuje. Ljudi, nastavljam ja dalje. Ovaj klip idem da mazimo bubice dalje. Razmišljam o kravicama i kozicama. Što se tiče bubica.
gocao ste u pozivnju zabora u naše drugog lika, ili kjera, ili šta god već, bitno da je bolje od mene, to je to. Sem. Zeleni, ne znam kako ovdje ti kažem, ali ona je zauzeta, žao mi je, možeš naći neku drugu. Baš čudan neki kjera. Čim se drugi pojavio, Simp je odustao. Tu se rastajete, goca. Ostavio nas je zeleni. E sad, ako ova koza je bolje se mazi od ovce, onda ćemo uzeti kozu, može. Znaš, ona je malo, onako što se penju po onim liticama, eto je ćemo uzeti. Goca je snajpal, ne znam da li se vidi. Daleko, daleko, to je koza. Di si nju videla? Iđi, Marja, ajde se mazimo. Da, lijepa. Znači, ja ne vjerujem, ljudi, koza se dere, ono, s po ulice. Da, lijepa. Da pasem. Iđi, moj iđi, Bubo. Vidi, pozicija. Dođi. Jesi ti okreneš do... Probaj unazad da ideš kod njega. Ajde sad dok piša priđe. Neću piša, onda to je neugodno, je tako. Ona tako deluje cute, pogledaj. Pozicija. Vidi, imamo trave. Tako da nije trava svuda oko nje. Trave. Znači trave. Trava. You picked the wrong house, fool!